Jeba to. Tu si. Gledamo, brati, klip. Da li je burger od 5 eura bolji od burgera od zlata? A moj burger je od 5 eura kod bake. Šta ti misliš, Buraz? Kako bi ocenio moj burger? Top, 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 čina. Dobro, slomio ga, boomer se probudio. Znaš, imamo tri burgera sa tri drastično različite cene. Jedan je... Šta je drastično različite? 15 eura, šta je to za mlade momke? 5 eura, drugi je 15, treći je 40 eura, koji je sad slučajno od zlata. Ako će neko da ocenjuje burgere i zlato na YouTube-u kod nas, da li postoji bolji tri od ovoga? Čekaj, šta je ovo? Samo 14 karat. Ko je broj buljavi? Šta si rekao? Ko je broj buljavi? Čuti bre, pa nije poenta da, ulazim u dramu sa svima, pečurka. Ne, ba to pitam, samo ne znam ko je lik, bre. To ti je Mario Vrećo, to ti je YouTuber, bre. Dok dođe burger, sad sam... Dobro, ne znam ja njih, bre. Dobro, dobro, dobro. Terasu. Ja kad sam se preselio, tek sam tad shvatio da ovo izgleda kao... Kako ga čovjek napao, nijetko. Nijetko da buraz ispod pojasa. U dvorište u zatvoru. Rako mi je već da isplanirao da renovira ovde da stavi... Čekaj, slušaj komentar. Zašto koristiš desingericu za preglede? On je popularniji od tebe trenutno i bolje vozi aute i istinski voli aute. Dobra, reci mi o CNPC, bez da mi kaže o CNPC. Sam tad shvatio da ovo izgleda kao... kao dvorište u zatvoru. Rako mi je već da isplanirao da renovira ovde da stavi ovakvu hrpu kamenja i kram. Počinjemo klip sa burgerima kod bake. Dobro izgleda, dobro. Kod bake, ajmo! Da, da, da. Sam gledao, brate, dva lika, reviewuju. Naprimjer, ne gotove baku i onda, razumeš? Do. Hejtuju i sad likuju jedu, brate, 20 minuta i kao, tako da, tekstura je takva i burger... Da, bukalo. Tako su mi ocenjivali ono kad sam tek otvorio lokal. Dolazi ono, prosiru se za sve pare i kao da, ne valja tekstura. Nije nešto, a i čuo sam da on nije ni vlasnik. Gledat ćemo mi sada prvi, možda ne prvi. Objektivno da. Objektivno ćemo da kažemo šta mislim. Respekt, Buraz, respekt. Šta god da kaže, Tebra, svidjelo mu se, ne svidjelo mu se, Buraz, respekt. Video prvi koji smo snimali kao za ono, za pljaskavicu, ono, ja dolazim u BMW u osmici, idem u Austriju, kotaš objeg, ono vodi drugi video kao, ovo je zid, mi smo u zatvoru. Ovo ima ukus kao da je saroštilje, neki miris, jel da? Kao da je bukvalno na roštilju pečeno. Kao da je, možda zato što je, jeste ne, ne. Brate, kad će priznaš da na sunce pečeš? Na solarne panele, brate. Evo, ta tri su 5 evra ili jedan je 5 evra? Hoćeš i da ti ga popuš? Koje pitanje? Pa šta je, evo te, tri burgera za 5 evra, Buraz, pa što kaže? Jel treba i da popušim ljudima koji dođu, Buraz? Evo, ta tri su 5 evra ili jedan je 5 evra? Hoćeš i da ti ga popuš? Brate, dobar je burger, ja. Pazi, 600 dinara za ovo, realno, nije skupo. Kao da nema dovoljno salata, brate. Samo je fazon meso i sir i krastavac. Pa šta ćeš više, Buraz, jel? Pa jel u Meku kad dođeš, kažeš, živite, treba mi još salate u cheeseburgeru. Da, moglo bi malo mokrije da bude. Realno, 6,5-7, izvrno. Kupio bi opet. Koja je tvoja cena, Branko? Hajde ja da budem kao najblaži 7,5. Realno je 7, ali čuo sam da nije vlasnik, tako da 5. Koji slob. Ma trolo je bre čoveče! A šta, ovaj te negotivi, a? Ma trolo je bre, kako ne, ne kontaš? Aha, dobro, aj. Zato što je malo pre prozivao ove koji kao ocenjuju jedu, jedu i kaže, e, čuo sam da nije vlasnik, brad. Aha, da, to sam čuo. Dobro, okej. Sad idemo na burger od 10 evra u Intergalactic. Uzet ćemo i ovde jedan burger. Šta, kako sam mogu... Brate, glupo je. Opet uzmem... Ali je čurka glup, isprozivali te, Buraz. Ma dobro, beba, to ako. A hoćemo dramu da napravimo sa gledalcima, Buraz. Ha? Hoćemo da napravimo dramu sa gledalcima. Ma, brate, ne kačim se sa ljudima, ba to. Brate, u tome je fora, ljudi moraju da gledaju kako se prežde. Reši, hejtere, bre! Ma, bre, dujte ga. Normalan, brate. Kao bismo počeli... Naručemo na terasu i sve. Ljudi, ako mi pojedemo sad i ovaj burger, mi ćemo ovdje da zaspijemo ponovno. Dobro i? Ne mogli bi da imamo neki... Ja mislim da je moj burger najbolji odnos cene i kvaliteta na svetu. Samo nam je što je, znaš kao, jako... Kad svetskoj burgera, brate, mogao bi da poručim jedan burger, brate. Baš bih mogao poručiti jedan burger, da osetim taj roštilj u njemu, brate.
To sunce, to sunce. To sunce, da, da, solarne panele, brad. Naporan posao, znaš kao, daj da ospavam. Ja moći ja sad da ospavam. Opusti se. Ali gledaj što imaš zvezdano nebo. Jel stvarno radi? Ajde. Ovdje može i da se trenira. Posle prvog burgera smo već prsli, znaš? Stigli smo do intergalaktike. Znate gdje ovo mene, znaš da je ovaj lik mene snimao jedan klip, brate? Dobar dečko, majke, a baš to znači, ne zajebam se, baš dobar dečko. Čekaj, kako, koji je više klip? Kupili smo smuđi devojku. Ja mislim da je taj klip. A kamerman, inače nov kamerman i... Možda nov kamerman. Pa sve najzanimljive ne snimaš! Kako čekaj... Čudi me da nije. Da nije, da ne radi sad za mene, teba. Isturirali čoveka, naš koliko. Da dobiješ posao! A kako da znam? Pa kako da ne znaš? Evo, čekaj, gledaj, slušaj ovdje, brad. Kamerman vam ima 13 godina i mutira trenutno. 14. 14? Te bra, turirali jednog dečka, baš smo ga ubili. A dobar led dečko, kuljam se, baš normalac. Krećemo! Jel ti kako mi nedostaje Urus. Ali ne još zadugo. Šaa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 
brate. A mora da se trenizme. Usta na usta, mora. Usta na usta. Dođi. Sviđamo se. A jesi to snimio sad? Da. A što si snimio? Pada. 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 A nije, Alde je rekao pada. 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 Ne bra, jedan dečko došao da radi i došao na probu za posao, mi ga uništili. Znači dobro snima, mada je ovaj alfa, mu se skuči, skuči mu se... Pa vrati ga, tera robi u kurac. A već i komentari. No ali je došao da radi pošten posao, oni ga zajebali. Sve najzanimljive ne snimaš! Kako očekuješ da dobiješ posao? A kako da znam? Pa kako da ne znaš? Nisi ba... Kurči se dok imam ribicu u kolima, ti materi. Pa, ne držiš ga lepo. Tero, plakanje, plakanje, majke mi, vrati. Isturirali klinca, ono, vrati. Ele, narastaju. Taktika, jedemo ogromni burger od 10 evra. I oni hoće 3 da naučimo. Brate, em što je sravi video, daj, brate, da bar se... Da bar se desi što više negativnih stvari nama, da ljudi budu u fazonu uhuu! Ljudi ne kapiraju koliko je teško ovako neke klipove snimati. Nakon što pojedemo ovo, to je kraj. Muka, brate! Koji posao gdje jedemo 3 burgera dnevno. Ja pričam liku, brate, liku oko ono... E! Znaš da sam ja jednom jeo u Intergalaktiku, bato, i to sam jeo čak što više s tobom sam bio. I bio je Igor Bočko, nebitno. Jedini put kad sam jeo tamo, ja sam, brate, povratio. Kao stoka. Buraz ne priča ko sam ga platio je. Ne majke, kunem ti se, ja sam jedini put jeo u taj Intergalaktik, znam da sam jeo nešto, triple burger, 1200-300 dinara je bio, to bilo pre 3-4 godine. Ne da sam peglao, sine, lom se lomi. Ma govno bre, govno, nikad ne bi jeo bre tamo bre, za oko dvaki. Ne znam da li ko po jamu ili tako, ja ne, brate kao... Tebi je lakše. Ovi što rade u Naftagasu, ono, tamo burgija u Naftagasu. Njima bleja, brad, boli ga kurec. To ima kila i po mesa samo, ili da? Pa 660 puta 3, koliko? Aj, sad. Više od... Šta bre, 660 puta 3? A, misliš ukupno, okej. Ovdje smo dobili i pamćiti, jao. Brate, mi nismo normalni. Ko će da jede poslije? Svi ludi, bre. Au, brate, ovdje ima jako puno mesa, brate. Jako mnogo. A, brate, šta mi je ovo trebalo? Djece, nemoj! Ovo mi je najgori dan u životu. Ono, djecu u Siriji umiru. Baš je jeftino nešto, osim da je jeftino. Meni je već loše, brate. Ne, hoćete tri, momci, hoće tri. Momci za šankovom šalju tri triple tipa. Koliko mnogo ovo dobro? Jako. Bukvalno kao da je neko uzeo i samo kurca. Evra, ovo reklama za kodbake, free, neplaćena. Buras, free marketing, hvala. Ne, pozovi momke na ručak sutra, bato. Majke mi, djelo da ih pozovem džabe, jeb.
znam koja mi je sad, na koja si ti spomenuo, znači ja osjećam. Ti kao da si na mrdni, drži. Bravo šta pričao je, bro. Ne, onda bi bio ovako mi se. Da. Ne, ne, to je smid. Znojel. Ovo što radimo je baš svoje. Mali me da ne crknem, bre. Znaš ono, brate, gubavci ono, u srednjem veku, oni imaju svoj čošak. Pusti me, vidi koliko sam ja pojeo, bre. Fuj. Čujem tu me. Sad još već. Gira se real. Pa, viš facu na ovo? Popak, bi bilo... Ajde, cerite, bre! Meni je bolje bi bakir. DOOOOOOOOBRE! Da. Četiri. Ocena mi je, brate. Tri. Ali mislim da je... Tri i po. Mi ćemo, moramo zaspijemo na ovom kolima, brate. Ti si prso, druže, šta ti misliš da sam ja došao... Tako je, bre! Kod bake je priča! Change. Šta kaže, najjača firmetina, vajo! Vajo! Da. I to ćeš... Vajo! Ovi mi jadni... Vajo, vajo! Ovaj drugi burger na tri sprata iz Intergalaktika od 15 evra, komirao, znači ja sam sad spavao sam kao Drake, ono. Ja sam onako... 10 evra skuplja, a lošije te evra, pa ne može! Pa kod bake institucija! Sad, sunca kad bi se sudarili, to bi bilo... Bio bi dobar video. Brat najveći. Ja sam spreman spašati. Koliko si ih platio, ma rekao im da ih neću gepekovati, to je to. Šta si gasi na broj? Šta knjak je ovaj kaba sep? Što da uredi da si drugi Ja isto. Ćao. Ovaj burata se, ali ja mislim da sam. E, a razmišljao sam da snimam klip gdje 24 sata jedem zlatnu hranu i ono iskeširao bih, brate, one zlatne listove i sve što jedem bih ubio u masu lišća onog zlatnog. To je legit, brate, fazon ono, ne znam koliko li stiče, 100 evra, brate. Nije nešto skupo previše, ali gasi. Koji je najskuplji burger koji možemo da iskombinujemo? Prebi jednu zlatnu buratu. Jednu zlatnu buratu. Ta je burata sir burac. Kao burat. Dex Rock Content. A šta nije Dex Rock Content? Šalim se, ne znam, nisam smislio bolji odgovor. Ljudi, klipujte ovo. Baš nije Dex Rock Content, baš je ono baka prase content jer flexuje 200. Neće biti ovako siromašno uvijen u zlato, nego ceo će da bude, sve će bude zlatno, burac. Bukao Mr. Beast Content. Sto listića oko 20 evra. Ne, seri, druže, gde to, molim te. Pa možda sto listića od sušnja, ne od zlata. Stavi ovu viljušku džep sad dok ne gleda niko. Ova pljaskavica mi izgleda dobro. Ali bit će srednje pečeno, unutra će biti... Mala, brate. Už i mala. Da li je debela? Miriše nam je jako na majonez. Šta je ovo pičko? Počitamo sastojke. Pazi, burata burger, 100% black anus. 100% black anus. Black anus. Okej. Okay. Balsamic krema, bur. Da, mi stavljaš kremu, brate, hoću da jedem. Ne, mi stavljaš kremu na anus. Da. A vidi ovo, brate, kao jedeš s rukavicama. Wow. Ne, to imaju, to je fazon u ovom burger baru, brate, ali ne, to gubljenje, ono, no, maks. Pa definitivno je burger. Ukusan je. Da. Jeste. Meni ovo je najbolje. Da, ovo jeste najbolje. Stvarno. Da. Majmune. Što je ukus ima zlato? Zamislite ukus omota od Kinder jajeta. To je zlato. Baš je lepo meso. Previše mi je sladak ceo burger. Jeste, no, ja da. I ovaj sir mi je nekako toliko neutralan. Čekamo finalnu ocenu, da li je bolje od bake? Burac, sir bukvalno. Ne kaže se jedeš rukavicama, nego rukavicama. A znam, buraz, nego su ljudi nepismeni, onda ne razumiju kad kažem jedeš rukavicama. I onda, a ne opet ne jedeš rukavicama, nego jedeš sa rukavicama. Što me, brate, troluješ, bre, jao, glupare! Pa ne jedeš rukavicama. Znači, ne jedeš viljuškom i nožem. Znači, nije viljuška cap, nego jedeš sa rukavicama. Znači, ja moram da stavim rukavice i onda da jedem. A kad jedeš viljuškom i nožem, ne jedeš viljuškom i nožem kao sa njima, ovako pored, nego jedeš sa, jedeš viljuškom, ja, čekaj, moj. Pomio si ga, ajde, ajde, još ga slamaj, ajde. Ali...
Ne, dobro, pokušava si, pokušava ali, ali rukavicama, ja ne idem tim rukavicama, ne koristim ih, o, one su mi samo preko ruke, onda jedem sa rukavicama. Ne idem njima, jedem, jedem rukama, a rukavice su na ruci, onda jedem rukama, ali ne rukavicama, nego jedem rukama sa rukavicama. Kapirate šta vam pričam? Koliko su glupi, brate. E, hvala Pečurka, ti si jedini na mojoj strani. Hvala. Brate. Jed, ako jedeš sa rukavicama, znači rukavice jedu sa tobom. Ma jebo, ja kevo s tobom, već. Jer imam glave sad. A to je fora sa sirom. Sada nema ufora. Da, sirom se pijem znakove pisanja. Ti ne razumeš. Moš pojma drže, pa to je takav sir. Čekaj se ga sira ili? Svaki put kad uzimam ovako zlato, nije bolji ukus. Samo je lepše na tam nebo. Da vidim ortaka, da ovo naručim, van YouTube klipa, mi bi podonulo, šta radiš? Od tri burgera koje smo jeli, ovo je najukusniji, najbolje meso. Najgori burger na svetu, Intergalaktika. Da, ne mogu da znam da li smo objektivni kod Intergalaktika. Zato ali što... toliko nam je bilo lepo tamo. Mi smo krivi, brate, mi smo naručili tri burgera od 700 grama. 2 kilograma smo pojeli mesa. Samo mesa. Samo mesa, da. Najbolji odnos, cena i kvaliteta, Bakin burger. Tako je! Sedi dole, gorila Intergalaktik, triču kod bake, bre! Pa, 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 pa! Tako je, bre, objasni par stvari, GG, brat. Sigurno. Ovo je nešto što bi trebalo da bude specijalno, imao sam velike očekivanja i zato bi dao tipa... Mrš kući, bre, objasni da par stvari, bre. Ti. Za ovaj zlatni burger ocjene 8.1. Ako se vidi ovaj klip, kliknite ovdje, pogledajte kada smo otišli da pojedemo. Respekt, brate. A šta je Goldenito izbacio? Napravio sam žurku u kombiju od tate. Znije od tatinom kombiju. Eto, on je nepismena, ne ja! Vodi novu devojku traktorom na date. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito. Vidite, dao sam kamermanu malo onda... Nemam snage, ovdje gledam kunelance, ali zato, za šta imam snage?